Promašila put da dođem do ovde. E, sad kad smo kod toga, promašila si put, a pogazila si princip. Zlatni vitez, eto, jedan divan festival, ali Zlatni vitez je i nešto što svaka devojka treba da pronađe, ali onaj koji voli i koji je silan. Predrag Bajčetić, moj obožavani profesor glume, raduje me da počinju konačno da izlaze njegove knjige. Sjajan pedagog, mnogo nas je učio, mučio nas je takođe. Čekanje. Mene vezuje najviše za aerodrome i avione. Navika. Ja u stvari mrzim navike. Osim jedne. Jutarnje tople vode i kafe.